mali čovek, malo treba, malo para, malo hleba. Mali čovek malo traži, mali čovek mnogo važi, mali čovek gorda čela, šeće svetom zbog odela. Obukao novi kaput, pa zavodi usput svakog. Mali, a velika duša hoće svako da ga kuša, i kada svako uzme svoje, mali čovek dobio. Na svom iskustvu mogu da kažem da se osjećam vrlo sumnjivo kad ne radim i da me rad leči. Rad jeste naporan, ali je jedino dostojanstveno stanje čoveka.